Izvolite za burmu, ja te pitam šta mi je s detetom. Evo ga, dete, jo, i sve u redu. Sine, kića, pa gde si ti? Šta su ti radili, a? Čistili su me. Ma ne, šta su ti ovde radili? Ovi ovde, šta su ti radili? Slobodno mi reci. Ej, pošto si poljubio dete, možeš da ideš. Briši. Ma gde da idem? Pa ja sam tek došao. Ubavi, mamina, zašto si to radio? Pogledaj šta si napravio. Majka, izvoli burmu, a ostali razlaz. Jel on sad u redu? On je u redu, ali ima jedna stvar za koju mislim da nije u redu. Ma šta je sad opet? Majka, skuvaj kafu. Ne, hoću da čuvam koji novi đavo. Deda visi. Šta? Vešil ga. Pantiću, momcino! Kako ide, a? Vrućina. Pa vrućina, mora da je vrućina. Bez vrućinu neće da izađu iz ljusku. Koliko ima taj? 153. Koliko bre? Pa, ovaj samo što ne, bre. Mora da bude pod prismotru. Ima li još neko ovako na breku? Ova tri. Lele, na brekli su do pucanje. Ja sam isklonio tu. To si odlično uradeo, Pantiću. Samo tako nastavi i daleko će da guraš. I šta sad s njima? E pa sad mora da gi paziš. Da sediš tu kao kvočka i da gi gledaš. Oči ne odvajaju od ovih četiri komada. Životom je odgovara za njih. Dokle da sedim? Dok ne krene puckanje. To je tu, kritično je. Sad dva i tuću. Ali ovde je 39 stepeni. Koliko bre? Ne, mora se pojačati grejanje, bre. Nemoj, molim te. A mora bude 50. Pa ja ću ovde da crknem. Neće crkneš, Pantić, nema da ločiš tu vodu, bre. Zato kulja iz tebe. Na posao ne sme se pije. Što je veća vrućina, preći iskoče iz jajca i preći ideš kući, bre. Sedi tu na tu stolicu i ne mrdaj. I kad čuješ da kuckete, grabiš gi i bacaš gi u ovo korito s vodu. Svu četvoricu. Da pazimo ću dave. Čekaj. Halo! Halo, dobar dan. Gospodina Stojkovića bih molio. Ko je Mika Stojkovića? Rajković. Ko je be Rajković? E, i ovo treba malo se pojačati. Rajković, Radovan Rajković. Ko je be Radovan? Zovem u vezi dogovora sa gospodinom Šojićem. U vezi čega? Za avans. A? Rekao mi je da se javim vama. Za šta bre? Za pare, gospodine Stojkoviću, za pare. Shodno postignutom dogovoru treba da mi isplatite 50.000 evra. Koliko? 50.000, gospodin Šojić mi je dao vaš telefon, sve smo dogovorili, ajde samo dogovorimo kako se nađemo. Ma čekaj me, povratio bre, ko je bez koga, šta dogovorao, za šta bre? Gospodin Šojić je od mene kupio stan. A ja da ga platim? Samo avans. Čekaj, prike, jesi ti normalan bre? Nalazim se u tropsku vrućinu, porađam krokodili i u porođajne muki ja zarađujem tije evri, a da ga bacam na vaši brljivi dogovori, jok more! Evo, šta? Krckaju! Ti, zete, idi iz ove kuće, pošto si ti ovde persona non grata. Možda prevedeš to na srpski, molim te. Ispušio si. A zbog čega, Moliću? Zete, video si svoje dete, uverio si se da je u redu, a moju sestru da ostaviš na miru. Tvoja sestra, ako nisi znao, vozi se na rošulama u kabaretskoj suknjici, ovolickoj. Ej, jel čuješ ti šta je tebi kaže? A otac ti je na poternici, zato što neće da vraća dugove. Ja te drugarski savjetujem da ti mirno odeš odavde. I ko zna koga je sve on prevario, sad se pravi kao nema pojma. Bravo jedna, bitango jedna, bravo je ti za mog oca, moj otac bre, nije na poternici, nego je na predizbornom plakatu. Sad i političare hapse, i ako bude izabran, ima da ga skembaju. Majka, pa ovo je opet počeo da duva, narkoman. Jadna moja ćerka. Molim vas, u naprednim zemljama svi duvaju. E, ubio vas Bog tako napredne. Gospođo, u razvijenim zemljama lake droge su dozvoljene, legalizovane. Ej, nemoj da nerviraš moju majku. A i mnogo su manje štetne, da znaš, od te kafe kojom se nalivate po ceo dan. Ama čoveče, hoćeš ti da izađeš više, da nas ostaviš na miru. Ali ako vama ne odgovaraju lake droge, pa ja mogu da pređem i na teže. Ja mogu da pređem sa nosa na venu. Igla, bato! Ju, kako meni jadno je. Slušaj. Želiš li ti da izađeš odavde,
mirno i dostojanstveno, što bi neki rekli, ili hoćeš da te odvedu odavde na silu? A na koji to način? Tako što će za 2 minuta da dođe ovde saobraćajni policajac. Malo pre me pita koja budala ostavila taksi vozilo na sred ulice. A ja mu kažem, ako je trezan, ja ću ga poslati dole da siđe. Alo, a evo me! Ali ako je pijan i naduvan, kao neki, morat ćete da dođete po njega gore. A, s obzirom, zete, da si ti još uvek pod uslovnom. Ofalim te, Bože. Jel otišao? Zaključaj vrata. Uf, hvala Bogu. Hajde, hajde, hajde. Požuri, može da se vrati. E, majka, a mi da popričamo u vezi Mite. Otkud on na predizbornom plakatu? Uzmi kap. Da čujem. Kakva je ta kombinacija? Ipan! Dobit ćemo stan. Da, da. Dobar dan. Referiš. Stigli su iz agencije. Koja agencija? PR. Gospođica Konstanca. Sedi za onoj stočić. Posluži ga spike, bez alkohola. Puste. Ja jesam, a vi opet kasnite. Za početak može po jedno pićance? Od početka je prošlo već 20 minuta, bilo je zakazano u 2. Ja svoj honorar hoću da zaradim, gospodine Šojiću. A usluge moje agencije su skupe. Kada mi se nešto sviđa, gospođice, ja ne žalim pare. Ne žalim. E, moment. Ćirko! O, Ćirko! Izvolite. E, donesi nam pićance i mezence da nešto nabodemo, a posle kafica. Odmah. Kada mi se nešto sviđa, ja ne žalim pare i odrešim kesu, plaćam. Šta vam se sviđa? Sve. Sve. Gospodjice, u ovo teško vreme za naš narod, kada su sva naša lica namrgoljena, kada su ljudi, tako reći, nadrndani, vi ste osveženje s to vaše kikotanje. Izvolite. Hvala. Koje je moje kikotanje? Sad ste malo čas čitali neku smejuriju. Tako ste se slatko kikotali. Čitala sam vaš govor. Moj govor? Ono što ste sinoć pričali na televiziji. Pa šta je tu pa smešno? Ništa. Tragično je, tragikomično. Smejem se od muke, ako baš hoćete da znate. Ako je od muke, onda ste se smejali na nervnu bazu. Kaže se na nervnoj bazi, a ne na nervnu bazu. Ma to mnogo ljudi. Danas moramo da radimo pravila ponašanja u javnosti, a vi još ne znam...